Lazu i Andrijanu imamo jedan lep kazan za pečenje rakije. Profesionalni bakarni kazan sa mešalicom omogućava efikasnu i kvalitetnu proizvodnju rakije. Njegova zapremina je 120 litara. Pogodna je za srednje, velike proizvodnje, dok mešalica omogućava ravnomerno mešanje fermenata. Kazan je izrađen od visoko kvalitetnog bakra, poznatog po svojoj sposobnosti brzog zagrevanja i ravnomernog prenosa toplote. I Andrijana, imamo za vas jedno putovanje u Andaluziju. 4 dana, 3 noći za 2 osobe. Avioprevoz uključen. Otkrite čari juga Španije uz putovanje u Andaluziju, koja kombinuje istoriju, kulturu i nezaboravne pejzaže. Zadovoljni? 65 za Svetu iz prvog pokušaja. Idemo na Svetin drugi pokušaj. Svakako ima manje od Milana. Mora još jednom da zavrti. I Sveta tiho priča, ali vrti baš kako treba. Jao, nažalost, Sveto, prekrdašili ste. Prijatno, doviđenja. Ivane, vaš je red. Mlade snage, što bi se reklo. Da vidimo koliko imaju sreće. Ivan ima horde navijača, što bi se rekli, jao Ivan. Isto kao i Milan, za malo 15 samo za vas, Ivane. Idemo na vaš drugi pokušaj. Rekao bi čovek da nisam normalna, toliko vičem u ovaj mikrofon kao da ga ne držim u ruci, ali nekako se uzbudi, raste uzbuđenje i kod mene. 15. 55, 15. Samo sekund. 95, Ivane, prekrdašili ste. Andrijana, neka vam je sa srećom. Dajte aplauzi za Andrijanu. Andrijana snažno, možda će naš točak čak i poleteti kako je Andrijana okrenula. Iz prvog pokušaja Andrijana će da dobije, hop hop, 95, bravo Andrijana, neće više. Milane, prijatno, doviđenja. Andrijana ostaje, ima 95, trenutno najviše. Lazare, izvolite. Bravo Andrijana, Lazar sada vrti. Andrijana presrećna, srce će joj stati. Iz prvog pokušaja Lazar dobija 65. Lazare, idemo na vaš drugi pokušaj. 35 treba Lazaru ili 30 da bi ponovo vrteo sa Andrijanom. Andrijana se drži za grudi. Nije joj dobro. Da li će Andrijana preživeti? Šta će biti? Samo sekund. I ništa. Prijatno, Ivane. Andrijana igra s nama. Molim ove ljude koji će ovde sa mnom i sa Andrijanom da oćuskaju. Dođite brzo kod mene. Brzo, brzo, dečice. Idemo da vam pocepamo jedno kolce u znak proslave. Što, Andrijana? Evo, Andrijana se trese. Stvarno, nije se nadala. Sad ćemo da vidimo kako će Andrijana proći. Idemo sada brzo ovde sad kod mene. Idemo, prvi vodi Mateja. Mateja, dođi. Ajde, Nata će da povede. Vi svi znate da stanete u formaciju lepo, da opalimo jedan krug, naravno da neću da vodim. Ovako se... Ajde, gde svi stojite? Danilo, gde si počeo? Brzo se formirajte, tu jedan polukrug, sabite se. Idemo, dečice, Nata će da se pomeri, ja ću da pratim. Fino. Viš ti kad imamo ovaj kran, kako mi možemo sve da slikamo. Andrijana, gde ste? Andrijana, hvatajte se u kolo. Tako, hvatajte se tu u kolo kod te dve devojke. Dobro, Nata će ovde negde da proba da povata. Ja ću kod Danila i kod, da vidim, Jovane. Tako, aj, može ovako da držim mikro. Jao, šta ću, spustit ću mikro. Ne, moram da pričam, ne vredi, ja i dok igram pričam. Ajde, sad će da nam puste muziku. Šta slušamo? Život, ne vredi. Vidiš ti šta je posao.
Zašto kažu glumac? Mora bude u treningu, mora bude spreman. Sve zavisi. Ma kakvi? Ja sam mislila to nema veze. Važno da budeš pametan, da budeš šarmantan, inteligentan, da brzo misliš, da znaš šta pričaš. Ne može. Mora fizička aktivnost, kondicija. Ja ću početi da treniram. Ova deca iz okoline Smedereva, oni su došli i ovde i potrudili se i pogledaj kako su oni odžipali, ja pala. Meni kako kažu, aj sad kolo, ja cepam odmah. Zato mene puno i plaćaju. Dobro, da krenemo. Peđa, pričaj. Sad ovde, u stvari ja prvo kažem, ovde se pojave brojevi. Andrijana, znate, sad će oni da džuskaju ovako kao što smo mi cepali. Sve sinkopice, sitno. Evo, kažite stop kad želite. Stop! 150 evrića, to je njena granica, nije loše. 150 evrića. Sad će Peđa, dok ja dođem sebi, dajte nešto slatko, 4 torte i dajte ako može pola kile pečenja, da bude otkošteno. Ja volim male bajadere, da mi se digne i šećer i so, jer meni kad padne šećer, automatski mi padne i so. Dajte da pojedem, pa da počnemo. Peđa, za to vreme ti pričaj. Šta licitiramo? A za Andrijanu imamo jedan lep kazan za pečenje rakije. Profesionalni bakarni kazan sa mešalicom omogućava efikasnu i kvalitetnu proizvodnju rakije. Njegova zapremjena je 120 litara. Pogodna je za srednje, velike proizvodnje, dok mešalica omogućava ravnomerno mešanje fermenata. Kazan je izrađen od visoko kvalitetnog bakra, poznatog po svojoj sposobnosti brzog zagrevanja i ravnomernog prenosa toplote. I Andrijana, imamo za vas jedno putovanje u Andaluziju. 4 dana, 3 noći za 2 osobe. Avioprevoz uključen. Otkrite čari juga Španije uz putovanje u Andaluziju, koja kombinuje istoriju, kulturu i nezaboravne pejzaže. Zadovoljni? Zadovoljna. Gde će vam kazan stajati? Kazan kod brata ću da stavim. Jel nemam dvorište, ja sam samo u zgradi i nemam gde da stavim. Ništa, imam ja dvorište. Kupit ću Dobro, dvorište. važi. Sve ćemo se dogovoriti, nije nikakav problem. Dobro. Šta kaže publika, koja je vrednost premije? Koliko? Ne, evo ja ću za 2 osobe. Znači 3 dana, 1 dan putovanja, je li tako beše ste rekli? Ukupno je 4 dana, je li tako? Ukupno 4 dana, 3 noći. Ovo je 1800 i ovo neka bude, pa za 2 osobe 1200 i ovo 1800, to je znači 3000 eura. 3000 eura, kaže Andrijana. Šta kaže publika? Ne, 3100 neka bude, eto. 3100, ona tako odlučno kaže. Šta kaže publika? Samo, ne, to je to. Glavna odluka, pa šta Bog da. 3100, glavna odluka, pa šta Bog da. 150 eura njena granica, a vrednost premije. Andrijana, dođite pored mene da vidimo vrednost premije. Ovako se okrenite. Iznosi. Nažalost, 2767 eura. Andrijana, dođite da vas nataco. Jako mi je žao. Nemojte da budete tužni. Mahnite našim gledalcima. Kažite da dođu da se prijave. Joj, Teodora, šta ćemo? Znaš šta?